I ljudi, dobrodošli u moj novi video. S nama je tu moj drugar Aco. Predstavi se ko nije. Ćao ljudi, ja sam Aco. Danas ćemo igramo Minecraft. I on će meni svaki minut zadaje po jedan challenge. Tako je. Ok, idemo. Možemo da krenemo. Idemo. Ugađeni u taj svet. Čekaj da ga Nemoj napravim. nemoj ga nazivati. Dobro, ajde. Nemoj. Idem. Ne, Trošiš ljudima vreme. Trošiš ljudima vreme. Survival. Obavezno se subscribe-ite na moj i njegov kanal. Ja se zovem Aco Pro 1295. Dobro, ja vam... A on se zove Srpski lav. Je tako? Pa Nešto. naravno. Pa da. Ok, javljam vam. Lajkujte ovaj video. Dobro, čuti čovječe. Moraju da lajkuju. Dobro. 5 lajkova na ovaj video ako hoćete nastavak. Eto. Dobro. A javljam vam se kad nam učita. Ok, svet mi je učito. Naravno kao... Evo ja imam što pričati. Minut prošao, ajde šta? Minut prošao. Za sada ne smiješ uzmeš drvo. Wow, kakav si challenge show. Pa težak challenge, bez drve. Ma jašto, Prvo i osnovno ne smiješ u Minecraftu da diraš drvo. Vrš pigi. Najteži challenge da mu ljudi dao, ne može ništa pravi, ništa da radi, bukvalno znači. Džubreno. Mogao sam... Čuti. Možda sam nešto gore ti dam. Idem si. Čekaj. Još malo pa će proći još minut, pa ću ja tebi dati još jedan challenge. Ali ovaj challenge prvi se ne važi kad mi zadaš drugi. Pa ne važi se logično. Kako sam ja brzo privač. Još malo ljudi moji, pa će proći minut. Ako mi sad kaže da ne smijem vodu, ajde brzo. Još malo pa će. To, uspio sam ispod. Pa to sam i teo da ti kažem. Nema veze, aj drugi challenge. Šta? Je vidi ovce. Ne smiješ ovcu da pipneš. Jedi govna. Vidi ovce. A sam se odaš, ali hoćeš ovcu, ja ti ne dam ovcu. Hoćeš drvo, ja ti ne dam drvo. Moram brzo da trčim do drveta dok mi ovaj još nije rekao. Još malo prošla minuta, a sad ću ja to tebi da kažem. Šuti tamo, ja ću ovo da iskopam. Ja znam koji ti je sljedeći challenge. I sjećam ovo drvo sada. Znači... Saš ti da vidiš. Ajde, brzo. Neđe je pao. Ne znam koji će sljedeći challenge. Pa smisli nešto brzo, sad kad opet ne može. Smislio sam. Znaš koji ti je sljedeći challenge? Evo još malo. Čekaj. Prošla minuta. Sljedeći challenge ti je da ne smiješ da pogodaš gore. Znači moraš da ideš ko kad ne smiješ da gledaš Endermana. Jesi đubre. Pa brate, moram nešto teško. Ćuti tamo. Moraš sve da radiš za ljude. Lajkujte video, ponovo vam kažem. Jep. Što mu? Joj, imam sljedeći challenge. Šta, ne smijem ništa da kraftam, a? Da. Jedi go. Ali nije sada, kad prođe minut. Čuti, ja ću do sad. Evo, pa još malo će proći minut, ovo brzo ide. Šutam. Znači, nećeš moći sada, i sad će reći ne smiješ kamen. Nisam. Bolje ti je da izađeš, jer sljedeći challenge, znači bukvalno. Mene bolje, nemoj da kopaš, bolje ti. Ljudi, moj sljedeći challenge, još malo samo. Evo ga. Sljedeći challenge je da ne smiješ da kopaš nikako. Ni čest? Ništa. Ništa ne smiješ da kopaš, bukvalno ništa. Jedno kad prođe minut, onda ti dajem drugi challenge i onda ćeš moći kopaš. Dobro. Hoćeš tako? Hoću. Idem tako jedan koji ne donosi mi ništa. Mislim da donosi samo koju. Od tamo da vidim da li ima selo. Sad će proći minut, pa ću ti ja reći. Moram ja smislim novi challenge. Koji će biti. Ne znam da skočiš ovo. Ja rekao prošlo minutu, pa reći ne smijem da skočiš. Nije, pa ne slušao se. Evo ti nije još minut, prošlo. Pa nije. Da koli brzo. Evo ljudi moji, sad će minut. Ajde, uspjet ću i drugu. Jesam je. Da li ću uspjet treću, možda da ju udarim papu. Ja ne znam šta je.
Mogao sam i treći. Ajde, biraj. Da, ne znam šta Sad to ćeš. sada. Pa ajde, smisli nešto brzo. Je to prošao minut? Da, prošao je, govori. Pa ja ne znam, ajde. Idi se popni onda na vrh i skoči da ima, da li ćeš izgubiti. Da li ćeš dobiti full damage. Jeste tako kaže? Pići Da, komentarima. pa ja, full damage. Full damage, da. Full damage. Ajde. Ajde, uj. Uj, hoću da padnem odmah na početku. Pa jes, ovo se klizava. Dok se ja popnem, on će mi zadati challenge fazon. Ne smiješ da pitaš, ne smiješ da pitaš kako sam krenuo ovako da pitaš. Ti meni pomažeš, brat. Ti meni daš ideje, bolje čuš. Ako hoćeš da ostaviš. Još malo pa je prošao minut. Bacaj se, bre! Ma bacaj se odatle, ajde. Staj. Govori ću me. A ne šuman. Challenge. Ne smiješ da se baciš. Čuti, kasno si rekao, pa Dobro, kasno sam rekao, ajde priznajem. Ajde, ne smiješ... Ne znam. Ne smiješ da... Ja ljudi nemam pojma. Ne smiješ da kopaš. A ne, to je bilo. Ne smiješ da kopaš na dole. Kako da kopam na gore? Ne, imam sljedeći challenge. Ali čekaj da prođe minuta. Sad će to. Znaš ti već misli. Da, odavno. Ja da probam negdje selo za nas. Joj, imam neki dobar challenge, ljudi moji. Još malo, izdrži. Evo ga, ne smiješ da jedeš ništa. Dobro, to je okej za sad. Pa dobro. Znači ne smiješ da jedeš ništa. Što sam jako pčela, sad sam izgleda, da možda da srušiš košnicu iz pčela. Neće, brata, kad im srušiš, od nekoliko sekunde, brate, njima, oni ginu bukvalno. Ovtice. To sam trebala kažem. Ajde, zakolji se. Umri tačnije. Gdje meso? Još malo 15 minuta. Ja ne znam šta ću. Kako ću nekada ovako. Ne znam, Ivane. Je prošla? Nije još. Nije još, sad će za 3 sekunde. Eto ga, ljudi moji, prošla minuta. Ne znam, ajde ovako. Ne smiješ ništa da kreptaš. Wow. To sam malo pre još htio da mu kažem, ali nisam zašto je moja spreći. Ajde, bar gledam. Ajde, brzo. Sam ja rekao nešto da ne smiješ da ne dole da kopaš kroz. Dobro, tako možeš, ali ne smiješ dole. Da dobro. Tu je ugalj. Da, ugalj. A umio odmah će proći 7 minuta. Sad vidiš kad kažem dobar challenge. A umio... Ljudi, imam najbolji. Ne smiješ da se pomeriš! Ajoj, ljudi, kako sam ga zesno. Žubre! Ne, tek možeš da se pomeriš kad prođe minuta, ja ti dajem novi izazov. Ma ja se zakvatim. A dobro. Ima dođe mrak da me zakolje. Zombi, skeletoni. Onda dođe mi creeper iza leđa i onda ga ja nabijem pikicom u glavu. I onda dođe drugi i onda... Mi ovo skoro pukao pikeks ili mi se čini? Ne čini ti se prazan i skroz. Pa šta sam ja kopao? Ne pojma. Ajde, sad će proći minuta i slobodit će se. Neće još, Bog mi je za 20 sekundi. A dobro, sad će to. Sunce ti. Ali je dosadno. Evo sad će to polako. Sad će to sve.
2 sata kasnije. To je to. Okej. To je to za... Znaš koji ti sljedeći challenge? Koji. Da objaviš ovaj video. Okej, to je... Okej, ljudi moji, to bi bilo to za ovaj video. Ćao! Nadam se da ste uživali. I čao.